od 2.800.000 vozila koliko ih trenutno ima u Srbiji, oko 560.000 su vozila sa starim motorima, najvećim zagađivačima. Kad će krenuti konkurs na kojem će vlada Srbije platiti ta vozila 2100 evra pod uslovom da se taj novac potroši za kupovinu vozila sa Euro 6 motorom? Da li samo za takva vozila ili za nova vozila ili možda i za polovna? Mnogo pitanja ima oko ovoga, pa ćemo probati da saznamo odgovore od profesora doktora Milana Vujanića iz Komiteta za bezbednost saobraćaja i Borisa Ćorovića iz Srpske asocijacije uvoznika vozila i delova. Prvenstveno novih, je li tako? Prvenstveno novih, mada neke članice imaju u ponudi polovne automobile. E, dobro. Da pođemo mi od vas. Da li ovo što je vlada najavila, ali nikako taj konkurs da se pojavi, znači da će ljudi koji se odreknu ovoga Euro 2, Euro 3 motora, odnosno automobila, moći da kupe nove ili polovne, ili jedne ili druge, i jedne i druge? Postavili ste pravo pitanje. Ja mogu da citiram ono što piše u dokumentu koji je usvojila vlada Srbije krajem prošle godine. Taj dokument se zove Program za zaštitu vazduha u Republici Srbiji od 2022. do 2030. Tu je definisano nekoliko mera za poboljšanje zaštite životne sredine, između ostalog i mera subvencionisanja, davanja subvencija kad date vozila na reciklažu. Definisano je da se daju stara dizel vozila Euro 1, znači da podsjetimo samo... Za Ivan Euro 1 u Šabriću. Da, 1993. godine je stupilo na snagu Euro 1 standard, tako da se pretpostavlja, odnosno ima ih još uvijek. Neki golfovi. Da, sigurno postoje. Tako da je tim programom predviđeno da se vozila Euro 1, Euro 2 i Euro 3, što su vozila, znači od 1993. do 2005. godište, daju na reciklažu i da se dobije subvencija od 2100 evra po putničkom vozilu. Predviđeno je da se dobije i da se i autobusi stari dizeli daju na reciklažu, da se dobije 2900 i da se ta subvencija, odnosno taj novac iskoristi. E, to je ono što je nama malo u asocijaciji sporno i gde smo podnijeli jednu inicijativu da se to blago koriguje. Dakle, šta piše u toj? Piše da se taj novac, odnosno ta subvencija može iskoristiti za kupovinu polovnog Euro 6 vozila. Dakle, ne i novog. Je li ovo logično što kaže gospodin Ćorović? Ma, to je sitnica koja se lako prevazilazi. Kad su vozili autobuse, ovo sa Euro 6, šta su radili? Kupi ga u stranoj zemlji njegov prijatelj, onda ga on kupi od njega posle 3 dana i uveze ga kao polovnog. Znači, pazite, kad god napravite propis koji nije životno dobar, naš narod je toliko pametan da nađe odmah rešenje za takav propis. Prema tome, da li je on polovan ili nije polovan, je auto koji vi nekom drugom prodate, a ne kupite ga od proizvođača. Dobro. I ako je mislite nov? Samo... Polovan je. Jeste ga prodali? Ja kad kupim auto i prodam nekom drugom, šta on vozi? Vozi polovan auto jer je kupio od nekog, nije kupio iz proizvodnja. Iako na kilometraži piše 15 kilometara. Pa sad, zakonodavac ako želi baš da precizira, on može da precizira da to može biti auto koji je prešao, ne znam, toliko kilometara, ili pazite, čoveka koji je kupio auto i drži ga u garaži 20 godina i sad ga prodaje, on ima vrednost kolekcionarsku ogromnu, jer je nov, ima 0 km, 20 godina star. Pa kakav je, da li takav slučaj postoji? Lada Niva. Što bi neko... Ogromno vred. 20 godina držao u garaži. Pa taj je imao svoj rezon da ga proda kasnije ili šta ja znam šta je hteo. U svakom slučaju, vi kad biste kupili taj auto, je li on nov ili nije? Pa nije. Hoću da vam kažem da... Pa nije samo zbog starosti, nije nov. Propis koji se propiše mora se poštiti onakav kakav jeste. Čak i kad nije dobar, mi mora da ga poštimo i savjetujemo
tome ko je doneo propis da ga promeni i usaglasi. Vi očekujete da se uvaži to da bude i ponovni i novi? Da, mi smo podneli inicijativu doslovno da se dodaju dve reči. Da se kaže za nabavku polovnih Euro 6 vozila i novih. Dakle, omogućiti ljudima da biraju. Prosto nismo tražili nikakav povlašćeni položaj da čovjek može da kupi samo novo. Već da može i da bira da li će polovno, da li će novo. E sad pazite, 2100 evra ako se kupuje, na primjer, novo vozilo neke premium klase i tako dalje, koje košta 50, 60 i više hiljada evra, 2100 evra takvim ljudima verovatno ne znači mnogo, mada nije isključeno da... Dobiće popust od prodavca. Jeste, ali ako kupimo... Ali možda se neko odluči za kupovinu novog nekog malog gradskog automobila koji... Vi imate nova vozila koja koštaju 15, 16, 17 hiljada evra. Tako da u tom slučaju 2100 evra nije zanemarljiv iznos. A kad pričamo o uvozu automobila, koji je odnos uvoza novih i polovnih? Pa evo, imamo precizne podatke za prvih 9 meseci ove godine, zaključno sa 30. septembrom. Dakle, uveženo je oko 92.000 polovnih automobila i prvi put je registrovano, što u praksi znači prodato, oko 19.200 novih automobila. Aha. E sad, ako dozvolite samo ono što je zanimljiv podatak, od ovih 92.000 polovnih koji su uveženi, blizu 50.000 su automobili sa Euro 3, Euro 4 standardom izvozne emisije. Zbog čega? Zbog čega? Samo zbog cene. Dobro, tako je. Zato što je jeftinije. Treba znati da... Ma treba kopirati propise od zemalja koji su već probale i podešavale. Vi u Nemačkoj imate pravo da vozite i Euro 2 i Euro 3. Nije zabranjena vožnja. Nego može da ga registruje samo vlasnik koji ga posjeduje. Znači, možda nastavite da ga vozite. Ako ga prodate nekom drugom, on kao prvi put da registruje vozilo koje je Euro 2, Euro 3, ispod Euro 5, ne može. Ne daju. Zakonski zabranjeno. E ta vozila koja napuste vlasnici... Dolaze kod nas. Tako je. Kako ste pogodili? Teško je bilo da pogodite. Jedan i jedan su dva, valjda. A kod nas, pošto su, da kažem, vozni park je 17 godina. Prosečno starost vozila u Srbiji je 17. Tako je. Zato sam rekao vozni park je star 17 godina. Vi kad nekom ponudite sad auto, recimo star 10 godina, pa on u stvari vozi novo auto. U odnosu na ovo što je imao. Tako da kod nas je priliv tih polovnih automobila iz čisto financijskog. Nisam siguran da li narod ne može da kupi taj novo auto pod uslovom, ako može da skupi pare da kupi polovan auto koji nekad košta 15.000 evra, a može da dobije kredit da kupi novo auto koji može da otplaćuje. Znači, nisam siguran da je samo matematika, nego je matematika vezana za to da štedi ili ne znam kako će to nazvati. Ja bih samo dodao ovo što ste vi rekli, kad kažete u Nemačkoj, dali ste primjer Nemačke. Samo gore država na različite načine destimuliše ljude da voze Euro 2, 3, 1, 4. Pa tako što mu ne da da... Imate nalepnicu na vetrobranskom staklu. Znači, zelena nalepnica može da uđe, na primjer, u centar Frankfurta, Minhena, Kelna. Žuta može, kao na primjer, kod nas da ide do Bežanijske kose, do Mirjeva. A crvena ne može uopšte u grad. Onda osiguranje, premija osiguranja za ta vozila koja zagađuju je drastično skuplja, čak nego i za novo vozilo. Tako da oni koriste različite mehanizme da vas destimulišu da uopšte imate i postavite tako vozilo. Druga stvar, pazite, pomenuli smo malo pre tih 50.000 automobila. Realno, svi ti automobili su prešli po par stotina hiljada kilometara. To je sad pitanje i bezbednosti kad kupite i uvezete takav automobil. I koliko vi morate novca da uložite u njega, da ga dovedete u sasvim funkcionalno ispravno stanje. Ili koliko ćete novca uložiti u sljedećem periodu. Tako je. I možda ste onda za taj novac... Posjetama kod mehaničara. Tako je. Možda ste onda za taj novac mogli da kupite, kad posmatrate i to što morate da uložite u održavanje, možda ste mogli da kupite i Euro 5 neki model i tako dalje. Tako da Mnogo je važno napomenuti sljedeće. Mislim da to građanima nije jasno. Postoje propisi koji regulišu tehničku ispravnost vozila i po pitanju zagađivanja vazduha. Ali, oni se primenjuju na one fabričke uslove koje je imalo to vozilo kad je proizvođeno. Znači, Euro 5 mnogo manje zagađuje, Euro 1 mnogo više zagađuje, ali kad registrujete Euro 1,
tehnički pregled se ne vrši po uslovima za euro 5, nego za euro 1. Znači, šta hoću da vam kažem? Recimo da je 10 jedinica dozvoljeno za euro 1, a 3 jedinice za euro 5. Vi kad dolazite s vozilom koje je euro 1, a tehnički on kontroliše da li ispunjavate uslov za tu kategoriju, odnosno do 10. A ovaj, tri puta, recimo da imate 5, sjajno. A ovaj ako ima 5, ne može da registruje. Ovaj, što mu je standard 3, kad izašu iz... Tako je. Pa dobro, ali kad bi se promenilo to da onaj koji ne možete promeniti zato što je on kupio taj auto pod tim uslovima od proizvođača. Dozvolili ste mu da ga registruje. Sad ćete mu kažete, vidi, mi bi da ti više to ne registruješ. To ne može. Zato im se traži da bude u tehničkim karakteristikama onda kad je proizvođen koje je morao da ima kao ispravan. E sad vi meni kažete, prvo, kad očekujete da će ovaj konkurs da se objavi? Jel očekujete skoro? Sećate se da je nešto letos najavljeno da će biti u oktobru? Pa ja očekujem svoje vreme, vidim da vlada razne subvencije daje, a ovo je u interesu svi, da vam sad ne pričamo o efektima koji su dalji. Znate koliko ljudi boluje od plućnih bolesti samo zbog toga? Znači, tu vlada štedi i na zdravstvenom i na svemu. Znači, to jeste nešto što mi možemo očekivati prilično brzo. Ako se... A šta vi mislite procenu od ovih 560.000 vozila koji imaju euro 1, 2, 3? Koliko će ova mera kada dođe isključiti tih vozila iz saobraćaja? Vidite, mislim da se radi tu o jednom ekonomskom pitanju. Ako vi imate, na primjer, vozilo Euro 3, koje je savršeno očuvano, koje ima tržišnu vrednost iznad 2100 evra, 3000, 3500 evra, postoje i tako, redka su, ali postoje i tako. Tu će se čovjek pre odlučiti da ga proda, nego da ga za reciklažu. Tako da, mera će zahvatiti ona vozila koja tržišnu vrednost imaju ispod 2100 evra. Procena je, kao što ste rekli u uvodu, da je to oko 140, 145, do 200.000 automobila. Samo eto, ja bih još jednom naglasio da smatramo da bi bilo fair i ispravno da se vlasnicima tih vozila čisto da mogućnost da biraju da li će da kupe polovan Euro 6 ili nov automobil. Ja očekujem da će ta vlada prihvatiti. Kako sada piše, nije predviđeno, eto, tako da verujem da to... Znači šta je jedino problem? Promena zakona je očajno spora, ona mora da prođe tipičnu zakonsku pravu. Ovo je program za zaštitu. Ovo je program može odmah da se menja. Pazite, na osnovu u programu je predviđeno, znači nosilac te mere je Ministarstvo financija, a kao koordinatori te mere su Ministarstvo za zaštitu životne sredine i Agencija za bezbednost saobraćaja. I propisano je u suštini da mehanizam kako će to u praksi da funkcioniše, dakle neki pravilnik, uredbu, treba da propiše Agencija za bezbednost saobraćaja. Tako da se to očekuje tokom oktobra i da počne da stupi na snagu, verovatno od 1. januara 2024. To je moje sljedeće pitanje. Kako će država? A znate, mi smo snalažljiv narod, je li tako? Kako će država da iskontroliš? Ja se oduševljavam. Srbi su nebeski narod. Kako napravite propis, odmah dobijete odgovor kako se može zaobići to rešenje. Kako će inovativni smo u tom smislu. Da kontroliše, na primjer, evo ja dam svoj stari dizelaš i dobijem 2100. Kako ja dobijem 2100, a da država iskontroliše da sam... Nećete dobiti pare. Dobićete voucher neki, neku potvrdu. Dobro. Sa kojom ćete... Pare ne, u cash. Da. Dobit ćete neki dokument kojim ste potvrdio da ste predali vozilo na reciklažu i koji vam se garantuje taj iznos od 2100 eura. I kad dođete kod prodavca, bilo polovnog Euro 6, bilo novog, ako se uvaži ovo naše, vi ćete uz taj dokument dobiti, na primjer, ako je vozilo 15.000 eura, vi ćete njima platiti 12.900. Oni će prebaciti pare... Oni će onome... Jer me razumete, jer bi kod nas nastala trgovina starim automobilima do besvesti. Kupovali bi ih, jednostavno prodali državi. Uzeli pare. I ništa, uzeli pare i tako. Ne, ovo je napravljeno baš da se menja vozni park, a ne da ljudi zarađuju. I verovatno jedna od mera za sprečavanje zloupotreba, pretpostavljam, ovo je moje lično mišljenje, će biti da se ograniči broj tih transakcija po korisniku. Znači da ne mogu ja sad da odem da kupim 10 automobila pa svih 10 recikliram. Ali ja to ne bi ograničio.
Zato što bi cilj se postiže. Jeste me razumeli? Ja bi izbacio ta vozila kroz taj cilj, pa i ako je neko snalažljiv, pa naš svoj način. A možda će neko da se doseti pa da na brzinu uveze 10 euro 4 što? I tako dalje, ali do... A jel može da se uveze? Pa za sada može. Od 1. januara je predviđeno da se ukine, odnosno zabrani uvoz euro 3 i euro 4 motora. Jer je još dozvoljeno. Znači, do nove godine, kako sada stoje stvari, može. Pa dobro, ali može neko da ide da kupuje ove krševe od ljudi za 800 evra, 1000 evra, jer ti obično ne vrede više. Tako je. Zamislite i Jugića. Pa dobro, ali što kaže profesor, to... ima smisla. To postiže svrhu. Propis nije ograničen na registrovano vozilo, što znači da možda ih nakupuje i drži na placu neregistrovanog. Jel piše za registrovanog? Nije precizirano. Pa jeste me razumeli. Evo, naveo sam vam ja ovako u hodu, da kažem, nekoliko stvari koje propis mora da ima u vidu. Da, pa verovatno će se ovim podzakonskim aktom, uredbom ili pravilnikom bliže definisati. To je to što očekujemo u oktobru. U agenciji rade mladi, perspektivni, sposobni i saobraćajni inženjeri. S obzirom da su školovani, ja mislim da će oni to da detaljno razrade kako treba. Još za kraj, imam samo minut. Pošto država stimuliše kupovinu električnih vozila, jel tako? I postoje subvencije. Jel moguće ukrstiti obe stvari? Da dobiješ voucher za staro dizel vozilo, a da ideš da kupiš... Ne piše koju vrstu vozila kupuješ, samo... Euro 6. A šta je dizel? Šta je električno vozilo? Pa verovatno i više od Euro 6. Ja mislim da je definisano benzinskih ili dizel euro 6 polovnih automobila, tako da, ali ja opet pravilnik koji propisuje subvencionisanje električnih vozila ima jednu odredbu koja kaže da ne možete biti korisnik subvencije po nekom drugom osnovu. Tako da u suštini je isključena ta mogućnost. Odgovorili ste mi na to pitanje. Pa dobro. Dobro, subvencionisan je već. Već je subvencionisan. Znači, onaj ko ima stari dizel, a hoće da kupi električno vozilo, ne može da dobije obe subvencije. Ne, on treba da kupi novi dizel, proda ga, pa kupi električno. Hvala vam, očekujemo konkurs za ove stare dizelaše, a vama hvala na učešću.